dragi moji kuvari i kuvarice, danas pravimo pitu ili kolač od luka, ali da krenemo od početka. Dobrodošli na kanal Dobri recepti. Za početak krećemo sa namirnicama. Biće vam potrebno 250 g brašna, oko 120 g maslaca, 100 g slanine, pola kvasca, 200 ml mleka, 3 žumanceta, 2 cela jaja, malo kima, malo soli, 200 ml pavlake i 2 kg luka. 2 kg. Tako. Krenite sa lukom. Očistite i isackajte luk. Biće i suza, ali to se mora uraditi. Dok seckate luk, zamolit ću vas da zapratite kanal Dobri recepti, ako to već niste uradili. Hvala vam puno. U međuvremenu, dok brišete suzu od luka, podgrijte malo mleko i dodajte kvasac u njega. Ostavite 15 minuta da odstoji. Kvasac izmrvite i izmešajte kašičicom. Pripremimo testo. U jednu činiju sipajte brašno i na sredini napravite odubljenje gde ćete sipati mleko sa kvascem koje je stajalo 15 minuta. Pospite brašno na površinu mleka, prekrijte krpom i ostavite pola sata da odstoji na toplom mestu. Sada iseckani luk izdistajte na 60 g maslaca. Ako vam je mnogo da to uradite odjednom, izdistajte luk iz 2-3 puta sa manjim količinama. I kada sav luk bude izdistan, dodajte ova dva izmućkana jaja u luk i promešajte dobro. Ostavite luk sa strane i premesite testo koje je prethodno stajalo pola sata na toplu, nekih 5 do 10 minuta. Uvek dobro dođe neki like, naravno ako to recept zasluži od vas. Hvala. Ostavite testo da odstoji još pola sata kad ste ga premesili. Za to vreme slaninu iseckajte na sitne kockice. Sada uzmite testo i istanjite ga i napravite od njega krug kao da pravite picu. Naravno, ako planirate u okruglu tepsiju da stavljate testo. Kada ste ga istanjili, obložite sa njim tepsiju koju ste prethodno premazali sa maslacem.
Kada ste to uradili, preko testa sipajte luk i od gore pospite sa iseckanom slaninicom i ubacite na 10 minuta u renu koju ste prethodno zagreli na 220 stepeni Celzijusa. Za to vreme u jednu činiju sipajte pavlaku, dodajte kim i odvojite 3 žumanca i dobro promešajte. Izvadite pitu i prelijte površinu sa ovom smesom. Toga ostavite da se pita prohladi i secite i uživajte u njoj. Nadam se da vam se dopao recept i da ćete zapratiti kanal Dobri recepti kako bi dobili obaveštenje kada budu objavljeni novi recepti. Naravno, pogledajte i prethodne recepte koji su već objavljeni na ovom kanalu. Hvala vam još jednom na pažnji i čuvajte se. Pozdrav do narodnog recepta.